obedili su je da odustane. Nakon skandala koji je izazvala popevši se na krov ekonomskog dvorišta velelepnog imanja u Šimanovcima, Mina Vrbaški napokon sišla i zaletela se Gagi Đugani u zagrljaj. Ne mogu više, ne mogu, plakala je Mina i grlila Gagija. Znam da ti je teško, ali bez veze sada da odeš. Ne znamo kako da ti pomognemo više, govorio je Gagi. Moraš da misliš i na svoje roditelje, govorio joj je Nikola Orozović.